izgovoriti reči. Ovim te pečatim i zaključavam večnu ljubav. Ovim te pečatim i zaključavam u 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 večnu ljubav. Divno je što ova kuća ima novo ruho i divno je što je otišla prošlost i što će doći neka mnogo lepša budućnost. Mnogo lepša. I ja isto verujem u lepšu budućnost. Stvarno veruješ u mnogo lepšu budućnost? Stvarno? Jeli, jesi ti ono govorio da ovde fali malo muzike, jel da? Da, nekako mnogo je mrtvosano. Jezivo je. Bi ti mogo nešto da organizuješ, da... Pa možemo da pitamo Mišu. Pa ja bih htjela da poručim jednu pesmu. Koju pesmu hoćete? Jednu divnu pesmu, A koju? stare, fine, Sam možda je repertoar. ovo moja posljednja muzička tu daleko bilo. nešto za moju dušu. Kažete mi, samo koja? Koja? 3 metara somota. Nemam pojma koja je to pesma. 3 metara somota, da mi je sramota, što ti ljubiš mladog momka, Mladora devojka. 3 metara somota, treba da se nadore, da ne ljube moje mladore devojke. 3 metara somota, za tebi je sramota, što ti ljubiš mladog momka, devojka. Budalo. Sve si upropasti. Sve. Arsenije.